Zahvaljujem, bilo bi poželjno da moje obraćanje ne traje predugo, inače su direktori kao činovnici suvišni na ovakvim manifestacijama, ali da ne razočaram Vesnu Kaćanski, opredelio sam se da se ipak pojavim pred vama. Vi znate da smo mi pre godinu i po dana pokrenuli jednu spektakularnu akciju protiv kiča i šunda, smatrajući da ukoliko je taj glib zakonodavan, onda ovaj naraštaj i umetnost i kultura i džezisti nemaju nikakvu perspektivu, onda ćemo se udaviti u raznim psihosocijalnim profilima diskrecija, soraja i tako dalje. I onda su neki dobronamerni ljudi rekli, to je lepo, ali uvek treba da imate i ponudu. Pa ja danas zbog čitave javnosti, ne zbog ovih uvaženih umetnika i uvažene producentkinje festivala, već zbog čitave javnosti podsećam da dajemo ponudu svetskog kalibra i svetskog značaja. To ne tvrdi Vesna Kaćanski, to ne tvrdim ja, to tvrdi objektivna i nezavisna kritika, ne samo iz naše zemlje, već i iz regiona, iz Evrope i sveta. Ovde je soli domaćeg, evropskog i svetskog džeza, dakle, to je naša alternativa. Dok je u nama, kao krovnoj ustanovi kulture u ovom gradu daha, i dok budemo raspolagali bilo kakvim ljudskim, materijalnim i ostalim resursima, mi ćemo se boriti da zakonomernost budu Andrić i Meša Selimović i Kiš, Crnjanski, Pekić, Zoran Radmilović, Rundek, Štulić, koga god hoćete i svi ovi vesnini sjajni umetnici, a da se stavimo nasuprot ljudi sa dna kace, kako se nekad u Srbiji govorilo, na koje se ugleda deo našeg mladog naraštaja. Ja želim da se naši mladi ugledaju na ove ovde momke i devojke što sede danas pored mene, da uče nešto da sviraju, možda neće biti tog kalibra, ali će makar raditi nešto kreativno i konstruktivno. Laž je da je prosvetiteljstvo mrtvo, da sve treba da prepustimo tržištu, pa ko više plati, taj nek i uživa. To su gluposti i slobodno prenesite i na dnevniku RTS-a i RTV-a i u svim najtiražnijim medijima, to su besmislice. Ukoliko tržište bude određivalo sve, svi ćemo stati u Sorajin grudnjak ili kako se to već zove. Ukoliko budemo insistirali na ovakvim manifestacijama, kao što Vesna Kaćanski mukotrpno decenijama se bori, onda imamo neku nadu, šansu i perspektivu, i ne samo Vesna, i Proze Fest, i filmski festivali, sve ono što mi, predavanja, tribine, okrugle stolove, debate o manjinskim pitanjima, uđite na sajt da vidite šta smo sve u poslednjih godinu dana imali, na koji način smo otvorili vrata Kulturnog centra Novog Sada, niko nije nepoželjan, niko nije manje vredan i svi su dobrodošli. Ponekad podignemo lestvicu kriterijuma umetničkog, a o tome ne odlučuje naravno direktor kao šraf, nego uvaženi urednici koji imaju veliko iskustvo u kulturi i u umetnosti. Oprostite ako ovako nešto niste očekivali, ali što je rekao onaj mudar čovek, ja rekoh i spasih dušu svoju. Bosanski džez festival ne bi bio ni 18. ne bi bio ni ovakav, ne bi bio ni onakav kakav je bio unazad nekoliko godina, da nije bilo puno ljudi koji su se bavili neki u pripremi, a neki u realizaciji Novosadskog džez festivala i naravno da nije bilo podrške medija i svih drugih, naročito onih koji finansiraju ovakve manifestacije i u našem slučaju to je uvek sa najviše sredstava grad Novi Sad. Ja sam jako zahvalna svima koji su podržali sve ovo vreme i podržavali Novosadski džez festival, takvih imamo i ove godine, dakle, osim grada Novog Sada, tu je Italijanski institut za kulturu koji je podržao potpuno gostovanje ansambla iz Italije, tu je Austrijski kulturni forum koji je gotovo potpuno podržao ovaj jedan trio koji dolazi iz Austrije. U našem programu, u programu festivala, sad govorim uopšte i kada je reč o uvodnom i o glavnom i o pratećem programu, ima i onih umetnika koji su za svoje projekte, a koji su deo programa Novosadskog džez festivala, obezbedili takođe izvesnu podršku.
Takav je, na primer, program koji će biti 9. To će biti koncert ovde u Kulturnom centru u ovoj sali. Sviraće New Sparkle Jazz Orkestra. To je projekat Jasne Jovićević, naše Subotičanke, koja je okupila iz nekoliko zemalja žene, muzičarke, koje imaju klasično muzičko obrazovanje, koje su se pripremale za izvođenje džez koncerata i džez programa i u ovom drugom ciklusu ove godine dolaze u Novi Sad, a u prvom delu godine bile su u Crnoj Gori. To je jedan od tih lepih uvodnih programa i program koji je sebi obezbedio veliki deo novca da bi se taj projekat realizovao. Možda je pametno poći od početka pa reći da već danas u 21.30 na Brodu Cepelin, koji nam je uvek dobar domaćin, imamo prvi koncert iz uvodnog programa, to je koncert Kvantnog polja iz Novog Sada, pa vas pozivam da ga ne zaboravite ako ste u mogućnosti da ga posetite, pa i da o njemu nešto napišete, jer Kvantno polje je jedan od najboljih naših novosadskih orkestara. Drugo predstavljanje muzičko i drugi koncert koji će biti u uvodnom programu dogodit će se u subotu 5. novembra, takođe ovde u Kulturnom centru Novog Sada. Biće to Petra Leona Matiša kvintet. Petra Leona Matiša je žena, mlada devojka ili mlada žena koja veoma lepo peva, koja je na Fakultetu muzičke umetnosti završila pevanje i dalje se usavršava i ima odličan orkestar koji je prati, što ćete imati priliku da čujete ovde. Osim ovih koncertnih događaja u uvodu, skrećem vam pažnju na nekoliko radionica. Pre svega, hoću da vas podsjetim da smo pre nekoliko godina imali saradnju sa ŠOSO Milan Petrović, gde oni u jednoj od učionica obavljaju, da tako kažem, i edukaciju, a i rekreaciju sa svojim štićenicima. I ta učionica ima, i to da kažem, muzički karakter. Imaju jedan program kompjuterski pomoću koga štićenici ove škole učestvuju u izvođenju muzičkog dela i mogu da učestvuju i da ga na neki način menjaju i dodatno kreiraju. Mi ćemo imati priliku da vidimo to u samoj školi ŠOSO Milan Petrović, a onda, osim radionice koja će biti u muzičkoj školi Josip Slavenski, gde će Milena Jančurić govoriti deci o tome šta je to džez i nešto im odsvirati sa Borisom Hložanom, a onda valjda će se i oni uključiti koliko budu znali, hteli, mogli, koliko bude bilo vremena i prilike za animaciju. A bit će i radionica koju radimo u saradnji sa Centrom za socijalni rad, sa kojim inače Kulturni centar ima dobru saradnju. Radi se o radionici u kojoj učestvuju deca koja spadaju u onaj opis deca ulice. Znači, to su deca iz porodica u kojima baš nije lako živeti i ostvariti sve normalne uslove za život, ali preko muzike nađen je put da se toj deci ne samo uveseli život u trenucima kada su u centru i kada rade u toj radionici, nego i da im se pokaže da postoji neki drugi svet i neke druge mogućnosti. I na kraju napravit ćemo prezentaciju sve tri radionice ovde u Kulturnom centru Novog Sada. Sva ta deca iz ove tri ustanove bit će u Kulturnom centru u sred dana, u podne, i posle onoga što će nam izvesti kao muzički program i pokazati to što rade, oni će se malo i družiti. Ovde je Sead Lorbeck, vi njega poznajete iz različitih nekih okolnosti, od toga da uvek se njegovo ime vezuje za kava i klavire, onda njegovo prezime takođe je nama poznato i veoma drago, jer prošle godine smo obeležili 5 godina od odlaska njegovog oca, možda se može reći, na drugu obalu. Bio je to portret, u stvari, Pepija Lorbeka, a sve u saradnji sa Seadom i sa njegovom majkom. Ove godine Sead je predložio da se dogodi jedna jako lepa izložba i on će vam govoriti o njoj.
Samo da kažem da sve ono što smo govorili prošli put i pomenuli ko će i šta će biti u glavnom koncertnom programu, sve je to ostalo. Vi ćete danas dobiti detaljne podatke o svim ansamblima i vidjet ćete koliko su ti muzičari zaista vredni pažnje, koliko su i gde sve nastupali, šta su sve uradili u svom životu, jer neki imaju više, neki manje godina, neki su i mladi. Neki su mladi, ali su već tako poznati da su dospeli na neku, ajde da kažemo, listu nekih imena koja su poznata u svetu. I sreća je moja i radost velika što imamo mogućnost da ove godine čujemo na Novosadskom jazz festivalu, osim Vasil Hadžimanov benda koji će doći sa svojim gostom iz Francuske, imat ćemo priliku da čujemo i Milena Jančurić Group. I eto, sreća je što je Milena jutros doputovala iz Izraela gde je imala neku turneju i gostovanje. Sa njom je Ehud Etun, koji je kontrabasista i svira u bendu koji će se pojaviti trećeg dana festivala. Naravno, možemo na kraju pomenuti i sve ostale koji učestvuju u festivalu, ili možda da već sada kažem da je tu Jure Pukl, Daniel Neusig, kvintet sa svim gostima koje smo vam već nabrojili, koje imate, a među njima je Gregory Hutchinson kao jedan izuzetni i već u svetskim razmerama poznat muzičar, iako nema tako puno godina. Tu je Tim Green, Meets, Trio Trip. U Trio Trip se nalazi Lenac Krečić, kao što smo vam već predočili, i tu su Vladimir Kostadinović i Milan Nikolić. Znači, internacionalni je sastav iznutra. Tu je i Amina, jedna žena, jedan klavir, jedan glas. I vidjet ćete, rekla sam i prošli put, velika je scena Srpskog narodnog pozorišta, ali za Aminu će biti taman. Zaboravila sam, ili možda još nisam rekla, da je tu i Marko Strickland's Twilight projekat. Znači, Marko Strickland je izuzetni, zaista izuzetni saksofonista. Tu je i jedan trio, Dave Douglas, Ribot i Bara. I Bara je bubnjarka, a Dave Douglas trubač. I nadam se da nisam nikog više izostavila. Ako jesam, vi ćete to videti iz programa, pa mi oprostite. Pre svega želim dobar dan svim predstavnicima medija i da se zahvalim instituciji Kulturnog centra Novog Sada, sa kojom mogu da kažem, ja se u stvari ovde osjećam kao u svojoj kući, toliko sam dobrodošao kod njih i sve moje inicijative nailaze na jako dobar odziv i spremnost na saradnju. Znači, jedna izuzetna institucija kulture u našem gradu. Ono što je specifično, mada na izgled deluje da je ipak odvojeno od samog jazz festivala, je ova izložba koju sam pre neki mesec i po dana u razgovoru sa Vesnom Kaćanski započeo je, ali sad nekako dođemo do neke suštine, to je ta izložba graditelja, novosadski graditelja gitare. Radi se o ljudima koji dugi niz godina proizvode gitare, to je neki zanatski posao, a pošto je sama gitara, znači električna gitara ili bas gitara, sastavni deo muzičkog izraza s kraja 20. vijeka, odnosno druge polovine 20. vijeka, i izuzetno važan instrument u ovom trenutnom 21. vijeku, smatrali smo nekako da je to neki normalan sled događaja da se na ovako jednoj značajnoj manifestaciji muzike, na jednoj takozvanoj, ipak je ovo proslava neke nove klasične muzike, ono što je džez, to je u stvari možda klasična muzika 20. veka i 21. veka. Normalno je da se na tako jednoj važnoj manifestaciji pojavi i ovako nešto što možda bude afirmativno prilično za ljude koji se tim bave. Graditelji gitara, bit će ih 8 koji će izlagati svoje instrumente, to je nekih 30 instrumenta koji ćete vidjeti, to su sve unikatne gitare koje su svojim kvalitetom i izgledom daleko premašaju ono što je danas industrijski standard. I neki cilj nam je u nekoj budućnosti da to podvedemo pod neki zajednički brend i da probamo da nastupimo recimo na tržište Evropske unije sa takvim
instrumentima. To je sad opet taj neki biznis plan naš za budućnost sa njima, ali jako mi je važno da ljudi izađu iz tog uskog kruga, da ti graditelji izađu iz uskog kruga svoje struke, znači i ti gitarista i svojih radionica, da se konačno na jedan način javno predstave javnosti, da bismo neki način shvatili da i ova naša, i ova mala, mi imamo malu tradiciju graditelj instrumenta, nemamo puno graditelja, uglavnom su to bili proizvođači tamburica, proizvođači nekih violina i tako dalje. E sad postoji još jedan segment koji je se pojavio unazad 20 godina i mislim da ćemo s tim možda u nekom periodu i steći malo veću tradiciju, neki malo veći i poslovni napredak. Vreme će pokazati. Naravno, ja verujem u te ljude i pokušavam da ih nekako afirmišem kroz ovaj vid. Moram da kažem da je izuzetno veliko zadovoljstvo meni da budem deo Novosadskog jazz festivala ove godine. Rođena Novosadjanka, odrastajući u Novom Sadu, jedan najlepših trenutaka u mom odrastanju je svakako jazz festival. Kao tokom moje srednje škole, ne znam kad sam bila mlada, pa jedini izlazak duže od ponoći je bio dozvoljen za jazz festival, tako da smo upijali sve jam session i sve koncerte koje su se dešavali i u Studio M i u Srpskom narodnom pozorištu i Tremi. Tako da je to bila jedna velika inspiracija, verujem, za moj dalji razvoj, a evo danas na 18. Novosadskom jazz festivalu imam šansu da prezentujem i neki moj autorski rad. Takođe mi je veliko zadovoljstvo da posle svog školovanja i svih putešestvija koje sam imala u poslednjih par godina, sa mnom nastupaju i moji dragi prijatelji iz inostranstva, kao što je Gustavo D'Amico, Brazilac koji trenutno živi u Njujorku. Sa njim sarađujem već poslednjih 4-5 godina. I ovaj gospodin pored mene, Eude Tun, koji dolazi iz Izraela. Mi sarađujemo poslednje 2 godine, verovatno konstantno, baš što smo pominjali pre neki dan, pa najmanje jednom u 2 meseca se sretnemo, da li u Budimpešti, da li u Izraelu, da li u Srbiji, i uradimo neki projekat zajedno. Jedan od tih projekata je njegov autorski originalni projekat u Izraelu koji je vezan za Internal Compass u Jerusalimu i Mitzpe Ramonu, koji se bazira rad sa đacima srednjoškolskog i univerzitetskog uzrasta. Na programu ćemo izvoditi kako moje autorske kompozicije, tako i Eudove i Gustavove. Kad već pričamo o tim originalnim kompozicijama, jedna lepa stvar koja nekako zatvara krug, zato mi je posebno drago što je Eud ovde danas sa nama. Pre otprilike godinu i pol dana, u sred naše turneje, koje je evropske turneje sa pijanistkinjom Haruko Yabuno, gostovali smo u Beogradu i potom smo došli u Novi Sad. Kulturni centar Novi Sad nam izašao u susret i obezbedio prostoriju dole u glavnoj sali, gde smo mi snimili naš prvi album koji se zove Collage of Moments. I danas, jutros, je taj album izašao online na CD Baby i mislim da će sutra biti, tomorrow gonna be on iTunes. Probably, yeah. So to sutra će da izađe na iTunes i na ostale online portale. Tako da, eto, neki krug se tu ponavlja, nešto što smo radili baš u ovoj ustanovi. Danas postoji negde virtualno i verovatno ćemo nešto od tog materijala da izvodimo i na jazz festivalu. Želim još da napomenem da u mojoj grupi, osim ovih divnih prijatelja iz inostranstva, imamo i izvrsne novosadske muzičare
među koji su Boris Kložan na gitari, Lazar Novko koji će da svira klavir i harmoniku i Lav Kovač na bubnjevima i meni je posebno drago da će sa nama da svira i moj rođeni brat Milan Jančurić koji će svira alt saksofon. Nisam napomenula da Gustavo svira sopran saksofon i tenar saksofon i audio kontrabasista.